Ivan Budimčević, nekadašnji golman Bačke, Spartaka, a kasnije Splitskog Hajduka, sa kojim je u sezoni 1978-79 osvojio titulu prvaka Jugoslavije. Igrao je za Olimpiju iz Ljubljane, a 5 godina provodi u Dinamo iz Vinkovaca, gde doživljava tešku povredu posle koje je mislio da mu je karijera završena. Međutim, teška materijalna situacija ga je naterala da posle 3 godine ponovo stane između stativa i brani u nižerazrednim klubovima po Vojvodini sve do svoje 45. godine. Po zanimanju stolar, uprkos teškoj povredi koju je imao, radio je teške poslove u poljima kako bi prehranio svoju porodicu i jedva sklapao kraj sa krajem, nema socijalno ni zdravstveno osiguranje. Ali Hajduk ga nije zaboravio. Nedavno je popularnom Budi, kako su ga zvali u Splitu, u akciji Jednom za Hajduk, uvek za Hajduk, koju su organizovali navijači Hajduka, uručena donacija od 400.000 dinara. Ivan Budimčević je tom prilikom boravio u Splitu, gde mu je novac i uručen. Posle ovog što mi se desilo sad, treba da se nadam, no, ne kažem ja opet, niti zahteo, ni tražim, ni od koga, ne molim nikoga. Mogu čisto, eto, da se nađe posao, neki, da radim nešto, niti ja tražim nešto, Bože sačuva, niti, što kaže, nemam neku školu posao, niti ja imam vozačku dozvolu, ali vi ne. Čisto tako da imaš, što kaže, skromno da živiš normalno, da imaš neku sigurnost, ne ono svaki mesec, kad ćemo imati toliko, nećemo da živimo, imat ćemo dovoljno. I to, samo to, ja kažem, samo apelujem na to da mi se nađe neki posao, nešto normalno. Što Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam, je ovom prilikom posetio Ivana Budimčevića i obećao da će u narednom periodu nekadašnjem golmanu naći angažman u nekom od naših klubova u vidu rada sa mlađim kategorijama i time Ivanu olakšati životnu situaciju u kojoj se nalazi, a ispuniti san da se vrati onom poslu za koje smatra da najbolje zna da radi. Ono što je naša obaveza, govorim i u ime fudbalskog kluba Bačka i u ime fudbalskog kluba Spartak, je da mi kao klubovi kojima je takođe proveo jedno određeno vreme učinimo sve da mu u toj meri olakšamo život, upravo zbog toga što i dan danas živi na prostoru našeg grada. Zato sam i došao danas da Ivanu direktno saopštim da ćemo ga uvrstiti na platni spisak plaćenih trenera unutar Sportskog saveza Subotice i na taj način mu dugoročno obezbediti egzistenciju. Poštujem činjenicu i ono što mi Ivan malo pre rekao, da on ne traži bilo kakvu pomoć, nego jednostavno traži pravo na rad. Posle svega ostaje nam samo da Ivanu poželimo da u budućnosti ostvari sve ono što želi i da prenese svoje iskustvo na neke nove klince koji će jednog dana krenuti stopama šampiona.